Dakle, izrada te strategije koja bi trebalo da odredi smernice za dalju reformu obrazovanja se privodi kraju. Deo koji se odnosi na visoko školstvo je potpuno završen. Kako će se vrednovati kvalitet rada fakulteta i nastavnog kadra? Kako se postiže pravednost visokog obrazovanja? Šta nam to donose dualne studije, ali i kako će se rešiti pitanje platnih razreda? O tome ćemo ovoga jutra sa Mladenom Šarčevićem. On je savjetnik sada predsjednika Srbije za strateška i reformska pitanja u obrazovanju. Dobrodošli, izvolite. Poslednji put kad smo se videli, dobrodošli, bili ste ministar, teto da kažem ministre, dobro jutro, izvolite. Evo, hvala vam što ste ovoga jutra ovde u našem studiju i što ste moj gost. Hvala vama, Ivana. Recite mi, kako se radi kao na mestu savjetnika? Mi uvek smatramo da je savjetnik neka protokolarna funkcija. Onako, utešna nagrada ako niste dobili nešto drugo. Zavisi kako ko gleda. Kako vi gledate? Ja sam pre 4,5 godine s predsjednikom upravo razgovarao kad me pozvao da ovaj posao radim, da radim ovo što sad radim. Jer mene su interesovale reforme u obrazovanju i nešto što bi Srbiju podiglo mnogo više i sustigli neke razvijene zemlje, a to je proces od najmanje 10 godina. I onda 10 godina biti ministar, znači to vam jede supstancu. Vam 85% vremena, ko je koga tuko, kome fale pare, ko se svađao, da ide inspekcija, ko je direktor, ko nije direktor i tako dalje, kome pao krov, i to vam zaista oduzima strašno mnogo energije. Međutim, tad smo predsjednik i ja isto razgovarali da je sistem dosta neuređen i da treba nekom silom ga podići na noge. Mislim da smo ga značajno i podigli, ali se to još uvijek ne vidi. Mislite da se ne vidi? Pa vidi. Mislim, hoću da vam kažem, kada ste na čelu neke funkcije dugo, a sve što je po mom mišljenju preko godinu, dve dana je dugo, i kada ste bili na toj funkciji, da sad kažete da se ne vidi, čini mi se da bi to bio nekako za vas jedna vrsta priznavanja neuspeha. Slažem se, nije to neuspeh, nego zavisi ko kako gleda. Ljudi čekaju da vide ceo rezultat, to nije isto kad napravite put ili most i ga vidite odmah. Ali ovo su dubinske reformske promene. Znači, mi još tek sada smo započeli, pre 3 meseca, još pri kraju mog mandata, da se bavimo obrazovnim standardima postignuća. Znači, ona o nas čuvena priča, deca su opterećena, i to je tačno. Kako rasteretiti, pa ne možete veštački iseći trećinu lekcija, ali 30% možete prekomponovati celog gradiva i uputiti ga da deca to rade prema ishodima i prema primjeni stečenih znanja. To zahteva jedan veliki tim i jedno dubinsko oranje da bi se to ponovo prepakovalo. Ali sad to neka nova funkcija na kojoj ste vi? Pa ovo je funkcija koja nikad nije postojala. Čak se menja sistematizacija u predsjedništvu zbog toga. Dobro. To je vrlo zanimljivo, jer bilo je neobično da bude iz obrazovanja. Ali to je bio pokušaj predsjednika da pokaže ono čemu smo pričali, da je shvatio da diskontinuitet u reformi obrazovanja ne bi trebao da postoji. I da je manje važno da li sam ja ministar ili savjetnik, bitno je da te reforme, da imam kapacitet, da imam dovoljno uslova i da imam prazan prostor ispred sebe. Ja mislim da sve imam. Dobro, e sad iz te priče vaše ja bih zaključila, to je to što sam od uvek želeo, pa sam sad to i dobio, i napravljena i nova funkcija zbog mene. Ali kako će to sad funkcionisati sa ministarstvom? Ali reći vam, ja sam recimo u svom privatnom životu, radeći privatne ustanove, radi upravo što sad radim, stalno sam eksperimentisao, uvodio neke novine, došao do jednog lično jako dobro kvalitetno obrazovnog sistema koji je vredan u svjetskim razmerama. Lično mislim da smo prošli onu kategoriju pola puta, jer smo reformisali prvi, drugi, treći, peti, šesti i sedmi razred, prvi razred gimnazije, uveli dualno obrazovanje, uveli mnogo toga, jednosmenski rad, tako da nije baš da se ne vidi, a nije završen posao. Dobro, ali niste vi zadovoljni? I to je također jedan od važnih pokazatelja šta se radi. Moje su ambicije da mi ličimo malo na skandinavske zemlje, da budemo nekakva skandinavska sila bar u jugoistočnoj Evropi. Pa može, znate kako, mnogo toga što se desi, i nama je sljedeći korak u strategiji da završimo finansijske efekte. Znači, mi ne možemo bez zaposlenih. Zaposleni moraju da shvate da je njihova uloga, a oni to i znaju. Međutim, jednosmena, mi tražimo samo veće plate. Ne, to mora se uveže sa standardima, sa platnim razredima koje ste pomenuli, i sa nizom drugih stvari. U najrazvijenim zemljama najkvalitetniji ljudi odlaze u prosvetu i dobro su plaćeni. To kod nas još nije se... A što niste uspeli to da izgledate? Pa zato što smo sve vreme mandata... A sećam se da smo pričali na početku vašeg mandata, i vi ste neko koji iz privatnog sektora došli i vrlo dobro ste znali da treba da se povećaju plate. Upravo Branko Ružić i ja smo radili i uradili zakon o platnim razredima. To je urađeno.
Znači, zašto? Zato što je bila finansijska konsolidacija, pa je bilo korona. Stalno je bilo nešto zašto je to kočilo da ne krene. A dobro, znači, ali nije moglo imali, ni da počne da se primenjuje. Imali smo i zabranu zapošljavanja. Znači, ona je tek sad odblokirana. Je 5 godina od 2015. do 2020. je bila. Znači, imate niz faktora koji nisu dali da se u to krene brže. Ali ako imate strategiju ispred sebe, 7 na 10 godina, vi možda projektujete to i ozbiljna država toga mora se pridržava. Mi smo pomerili te neke procente, znači značajno, da bi bilo više akademskih građana, morali smo da reformišemo gimnazije. Gimnazije škole iz koje sigurno morate ići na studije. I kad smo te stvari desilo, se evo recimo od zadnjih 4 godine mi smo za 2,2% povećili broj akademskih građana u Srbiji, što je značajno, ali nije dovoljno. E sad, niz stvari treba se desiti na toj nekoj kategoriji zaposlenih, motivacija, zadovoljstvo, kvalitet njihovog rada, ne radi ni oni svi isto kvalitetno. Uvođenje licence za njih, za direktore. Jer znate kako, ako dođe do svake promene u društvu, vi ćete dovoditi svoje direktore. Kad kažem svoje, znači svoje partije ili bilo šta, to nema kvaliteta. Imate stalno neke diskontinuitete, a obrazovanje ne trpi takve Dobra, stvari. Ali ste se i vi susretali i nekako imali prilike da osetite na svojoj koži koliko je opasno postavljati partijske direktore na čelo škola. Ja sam bio malo ukav, pa sam uspeo 85% toga da izignorišem, pošto sam u zakon stavio da se ministar pita, a upočeo sam da uvodim licence. Aha. Tako da smo nekako, ako se taj posao završi, onda stvarno niko nema problema više, a pri kraju je. Uveli smo, i to je posao koji također radi moj tim, imamo preko 30 tema koje radimo i koje će jedna po jedna izlaziti u javnost. Koliki je vaš tim? Ajde prvo pa, to. Dakle, ajde nam objasnite tu funkciju savjetnika, predsjednika. Samo 5 ljudi u Dobro. Nekom stalnom radnom odnosu kod mene i još nekih povremeno, znači 5 ljudi i još po nekom procentu do 30% još 9 ljudi. Što je 20 ljudi. Dobro, to znači da vi radite u stvari danas posao koji apsolutno ne može da radi ministar prosvete jer nema za to vremena. Ili morate da radite da. Zajedno Vidite, da biste mogli da radimo nešto izgurate zajedno, do kraja. Moramo da radimo zajedno. Znate kako ja mogu da se bavim strateškim temama, ali neko mora da ih realizuje. Ako je kod vas operativni deo posla, onda ćete vi većim delom se time baviti. Drugo, imamo jedan zajednički savjet u kome ljudi koji sad iz ovog tima koje sam naboruje rade u ministarstvu. Znači, to su neki zajednički ljudi. I u tom savjetu predsedava Ana Brnabić, potpredsjednici su ministar Ružić i ja, još po 2 člana sa svake strane i mi tu dovodimo se do glavnih tema koje moramo da prođemo. Šta vam kaže Ružić? Pa nema, on i ja imamo dobre odnose od ranije i tako dalje. Drugo, pazite, iza mene stoji iskustvo 41 godina rada u prosveti. Znači, iza njega ne stoji ni jedna. Ali ajde da kažemo da i da hoće, i da ima iskustvo sa tim. To zvučalo dosta grubo. Pa onako. Dobro, tako je, nema šta, i da pričamo dobro. Realno. Ja sam 21 godinu profi igrač. Znači, to ćete slabo naći na tržištu, znači Srbije ima slabo naći u regionu. Ali ne se o tome, nije to sad neka moja slavospretka. Ja sam, dok sam operativne posle radio, znači jedva uspevao 10 do 15% da nađem vremena sa teška pitanja. Znači, ja sam krao vikende, vodio ljude na avalu studentsko naš centar da bi neke stvari uradio. Ono što je jako važno, ova vlada će kratko trajati, ko što znate, i uopšte izbori idu brzo. Što je to važno? Pa važno je zato što nemate ni zalet obar. Vama treba godinu dana da napravite tim i da pokrenete nešto i da naučite. A onda ti godine dana je prošlo u tom zaletu. I vi onda ovih 4 godine koje smo uspeli da dignemo sistem, znači imate pad. I onda opet neko mora da podiže i tako dalje. Što to ide tako? Dakle, pa, zar tako... nije sad, ajde, pa, mislim, sad vas ja pitam potpuno laički. Dobro. Dakle, ako ste vi na mestu savjetnika predsjednika, znači još uvek ste tu. Da. Mislim, u ovoj trenutnoj vlasti. Tako je. Imate ministra Ružića koji nema iskustva, kako vi kažete, ni malo u prosveti. Tako je. Zar nije nekako u zajedničkom interesu da mu ostavite vaš tim koji je radio, da nema tih godinu dana... Pa, kao što vi kažete... Slažem se s vama, to smo i uradili. Vidite, njemu je tim ostao, on je to poslušao i uradio i to je odlično. Jer mi imamo dobre odnose. Time, znači, ja ne umanjim neki njegov politički značaj. Ali da bi dizali reformski sistem, vi ne možete krenuti od nula. Znači, taj tim nije sam sebi dovoljan. Znači, pa neko ne, ne razumem, da ali hoću da vam kažem, znači, ne kreće on od nula, ostali ne, su tu ali, ljudi, ne mora da se bilo ko uči i uvežbava sad narednih godinu dana. Mislite da svaka pojedinačna grupa koja vodi po neki deo sektora može da shvati celinu? Pa ne može. Ne može, ja. Pa neko mora da objedini celinu, neko mora da izađe ispred orkestra i da diriguje, znate, ne bi to funkcionisalo. Tako da mora neko da daje pečate celoj priči. I ono što je jako važno, znači, mi započete procese smo samo nastavili kontinuitetu da vodimo.
i oni ne mogu da budu prekinuti. I to je i dogovor, i politički, i kakav god hoćete, ali je to i prilika da se, znači, zaista dobro sarađuje. Znači, mi imamo evo u četvrtak taj odbor, pa onda se čujemo, ti ljudi dolaze, te, mi kad završimo evo temu kao da je deo strategije, mi šaljamo po ministarstvu. Oni su dalje u prilici da je prezentuju javnosti do kraja i u potpunosti i da počnu da je provode. A šta ako kažu ne dopada nam se strategija? Pa da vam kažem nešto, ako kažete ne dopada, onda idite ubedite sve rektori, sve senate, svih univerziteta u Srbiji, onda imate problem vi lični. Znate, ako godinu i pol dana radite sa celom akademskom zajednicom i dođete do cilja i sad neko kaže puj pike ne važi, mi ćemo to odicepamo, napravimo novo za 15 dana, ona treba godinu i pol dana kada imate tim i znate da radite, plus je korona, šta ćete s time da radite? Dobro, pitam vas, a drugo, da li neko Jovana, odobrava imate tu strategiju? Rok, pa kako ne, odobrava vlada, ali imate rok, zato postoji ovo telo, ovo je vladino telo. Znači, zato imate rok do kraja marta da mora da se usvoji. Hvala Bogu da smo mi to počeli mnogo blagovremeno. Kako je korona prekidala, mi bi je napravili vrlo trapavo. Međutim, mi smo sate i sate, dane i dane radili. Strategija sadrži sve elemente obrazovanja i nauke. I gotovo je, mi smo predstavili javnosti već u februaru, preškolsko i osnovno. Pa onda korona nas je mart, april bila zakočila, pa smo u maju, kad je malo bilo popustilo, u Novom Sadu prikazali srednje obrazovanje. Visoko će ovaj tim, Branka Ružića i Marijanin i već taj njegovi saradnici, to prikazati javnosti u fulu. Dobre. Znači, mi smo završili sve ono radnje po sistemu, evo vam ključevi, sad radite dalje, unoste namještaj. Završamo za jedno 10-15 dana strategiju o nauci koja je tako reći gotova, fali joj samo da još jedna grupa ljudi iz nauke visoko rangirana još da svoj sud pre nego što se izađe u javnost. I još dva segmenta postoje koje opet radimo zajednički, a to je infrastruktura, to smo prvi put stavili u strategiju, jer se mnogo toga radi, radit će se, jer se neke paradigme menjaju time što morate, ako hoćete više stranih studenata, ako hoćete više domaći, nemate više prostora na fakultetima, a nemate ga. Morate povećati norme za akreditaciju, morate uvesti mnoge programe na engleskom. Upravo to radimo. Imamo kredit koji je 135 miliona evra koji je nasledio ovaj kabinet, ali mi smo celu proceduru započeli s UNDP-em i radimo je. Znači, međunarodni faktori ne trpe te diskontinuitete. Pre 30 godina, kad čuvena Finska je počela svoje reforme, više, znači, dogovor je trajao ravnih 7 godina. A ne u parlamenta države, da niko ne sme da dira i zato su dalje uspešni. Jedan Vijetnam je šesti na svetu po obrazovanju. Znači, mnogi su, Estonija je među prve dve, tri zemlje. Mi smo mnogi elemente već ugradili. Mi smo bili prvi kad smo uveli informatiku kao obavezan predmet pre 3 godine u petom razredu. Drugi smo bili sad kad smo od ove jeseni uveli digitalni svet od prvog osnovne. A šta nam je ključni problem? Ajde da pričamo o tom visokom obrazovanju. Što smo, šta je cilj strategije visokog strategije obrazovanja? Je da student bude u centru. Obično to nije bilo i zato smo mi sa HERE timom, HERE tim je jedan savjetički tim koji je Evropska komisija nama platila, mi smo sve o poslu završili, ta neka mapa kako treba da izgleda je već napravljena pre 2 godine. Aj probajte da nam objasnite, kad kažete student u centru, šta to znači? Student u centru znači da imamo više visokoškolskih akademskih građana i to kvalitetno obrazovanje. E pa sad to sam htela da svi kažu na uštrb kvaliteta. Ne, ne, može na uštrb kvaliteta, zato što mi paralelno radimo u strategiji i to će iskazati novi zakon o visokom obrazovanju, sad će se raditi jedna mala izmena i dopuna u ovom ciklusu u naredne 2 meseca tim Ružićem, ali mi pripremamo jednu veliku promenu u kojem do sad nije bilo iskazano finansiranje. Uredbama se to rešavalo. Studentsko organizovanje ne mora da bude mnogo prisutnije. Taj zakon je spreman još u mom periodu, ali sad će biti usvojen ovih dana u Skupštini. Ali ono što je suština, znači, uvode se indikatori kvaliteta. Rade se nova tela. Znači, mi imamo Zavod za vrednovanje kvaliteta, obrazovanje i vaspitanje. Kad date komponentu vaspitanja, automatski je to pred univerzitetski deo. Isto tako, imate Zavod za unapređivanje, vaspitanje, obrazovanja. Čim stavite vaspitanje, tu se više fakulteti ne javljaju. Ali ima mogućnost da se formira jedno telo po uzoru na Finsku koje je jedinstveni institut kvaliteta u obrazovanju, koje će, osim onoga što radi NAT, to je Nacionalno telo za akreditaciju i proveru kvaliteta prilikom akreditacija i povremenih vidova, mi nemamo kulturu ni tradiciju vrednovanja kvaliteta na visokom. To nam je rekla Evropska agencija ENQVA, to je jedna od najvećih zamerki. Dobro, uvođenjem šta toga, se onda radi? Pa znate kako, jako je malo tu i do sujete, malo je to, neće meni niko da uzme sopstvene prihode, ima tu, znači dok smo razbili sve te zablude akademske zajednice, trebalo je 2,5 godine. Čekajte, a ko se ocenjuje, profesori, jel? Ne, ocenjuje se ishodi. A vi indirektno će znati da ste te ishode postigli ili ne. I da ćete dobiti dovoljno novca. Kad kažem ishodi, ceo sistem je i preduniverzitetski i visoko obrazovni zasnovan na ishodima. Mi radimo ISP. I sad će nastaviti kabinet Ružićev, naravno s kabinetom Ane Brnabić i taj ISP jedinstveni informacijski sistem prosvete. Gde ćete vi recimo tamo negdje do proleća imati da je na tom i tom fakultetu završilo 200 studenata i odmah se zaposlilo 100.
onih ostalih 100 ruku 3 meseca, imaćete kompanije u kojima radi i za koje plate rade. Pa to je jedan od fenomenalnih indikatora. Do sada su zanemarivani poslodavci. Mi smo uspeli da uvedemo da svaki fakultet ima savet poslodavaca. Što bi vi stalno forsirali neke programe koji ne dovode do rešenja? Mi smo do zaposlenja. Da, i zaposlenja, i zadovoljstva, i zašto bi neko bežao napolje. Mi smo prošle godine uveli master 4.0, znači interdisciplinan za IT i izuzetno je dobar. Tu su se umrežili razni fakulteti, čak različiti univerziteti. Ove godine smo radili kreativne industrije, dok ne radimo biotehnologije i biomedicinu. I to se pokazalo kao jedno dobro rešenje. Da li ćete vi u stvari na isti način ocenjivati onda ili vrednovati i privatne i državne fakultete? Svima iste šanse, samo što privatni fakulteti moraju da shvate da će proći jedan period koji će morati da ulože više para i da se ozbilje. Zašto? Šta su sve indikatori? Reći vam. Jedan indikator je naravno ono što svi mere, a to je broj studenata, redovnost, uspešnost, koliko u prvom roku pisalo, koliko završilo. I tu privatni fakultet, da kažem uslovo, ne svaki naravno, može da lažira sebi, da kaže super, kod mene svi brzo završavaju, imaju visoke ocene i tako dalje. Šta je s poslodavcima? Šta je sa internacionalnim delom cele priče? Ili imate programe na engleskom? Imate li strane studente? Ko će to ocenjivati? Ocenjivat će to telo koje će se baviti, taj institut koji nemamo. Hrvati recimo imaju. I to telo će se baviti tim, znači, analizama šta sve se radi. Druga stvar, poslodavci, internacionalni modeli, kroz i međunarodne projekte, jer, pazite, u visokom je i nauka, deo nauke, ali i predavanja. Drugo, imate rang liste međunarodne, ne samo šangajska, ona govori o nauci u visokom, imate razne evropske modele. I ono što je meni najvažniji indikator kvaliteta su, znači, ulaz na studije. Ulaz na studije nikad nije meren. A uvođenjem državne mature, koja će biti 22. godine, vi imate neutralan rezultat iz prethodnog školovanja. I onda nemate tolike vukovce. Automatski će sistem da padne za jednu loptu i sada, na privatni fakultet, neće biti dovoljno vukovca da se upiše, tako? Da. Poveće ETF, medicina i sve ono drugo što već znamo, tako, samo se pravimo da ne znamo, i automatski taj broj studenata koji se upiše sa tako visokim, realnim i eksternim proverenim postignućem, on odvrči fakultetu mnogo poena. A vi ako ćete preživiti, prijatno poupisujete sada dovoljnih će biti đak, odavno nema dobrih i dovoljnih, e sad će i biti. I sad kad ste prinuđeni da upišete dovoljne dobre, vi imate minus startni koji ne možda stignete sem dobrim kvalitetom. Što to znači da vi u stvari želite privatne fakultete da naterate na bolji kvalitet nastavnog kadra i predavanja, indirektno. Tako što ćete im dati, pod navodima, lošije studente. Neću im ja dati, oni se sami opredeliti. Dobro, pa mislim... Nema nameštanje rezultate. Znate, ako vi 4.50 lako namaknete u srednjoj školi, znate već kako. I veštine, i glasanje, i korupcije, i sve živo, ili tako. E sad, onda kad vi kažete meni se upisuju odlični, a sad kad dođe državna matura, vidjet ćemo da su odlični. Ne. I ti u startu imaš reske. Izvinite, kakva korupcija? Pa znate kako, korupcija sitna, ali nekakva korupcija. Da, korupcija nastavnika. Pa naravno, bio sam dugo direktor škole, znate, imate, s školama se zna, svako nosi neke svoje, ne svako, neke nose profesor neke spiskove i ure za neke svoje. Da li je taj ima agenciju ili je lekar ili nešto drugo, i te kako ima toga, ide se ne lažemo. Međutim, ima svega, ima i dobrih stvari. Ovde kada uzmete da poslodavac neće vas da primi, jer sa tog prijatnog fakulteta je primao ranije, vidi da ne daje dobar rezultat, tako? Loš kadar izlazi sa tog fakulteta. Onda se vi trudite da poslodavac prepozna. Pa čemu sve služi da bi na kraju poslodavac bio na vrhu piramide? Tako? Mi kroz državnu maturu ocenjujemo pred univerzitetski deo. Ali ono što je jako važno, država mora donese više para. Više para će uneti time što će povećati budžeti, da bi bila pravednost bolja, ono čemu govorimo. Drugo, finansirat će se grupa, a ne student, jer je depopulacija napravila veliki jaz i sad vi imate bogate fakultete koji su veliki medicinski, ekonomski, pravni. A šta ćete sa nekom molekulnom biologijom? To nam ne treba, da? To su male grupe. A ste vidjeli sad kako nam treba pod ovim pandemijama i tako dalje. Tu država mora da promijenite algoritme, mi to radimo već 2,5 godine. Tu je trebalo slomiti otpore tih bogatih fakulteta da ne misle da će neko da mu uzme sopstvene prihode. Znači, vrlo teškom mukom smo došli do skoro rešenja i to ćemo raditi narednih više meseci, jer to je one puzzle koje nedostaje. E, vi imate, znači, sad priliku da dignemo nivo infrastrukture. 135 miliona posle 50-60 godina nije uloženo u visoko obrazovanje. Radit će se ceo samo kampus, nova zgrada ETF-a, sa rekonstrukcijom mašinskog, tehnološko-metalurškog, građevine, arhitekture, ceo kampus kod Vuka dobijete, fenomenala. Dobijamo ceo umjetnički kampus ovde, nove zgrade muzičke umjetnosti, likovne i primenjene na Dočevskom ovom. Kad se to, za kad je planirano? To su već projekti rade, jedini projekti su gotovi, glavni projekti se rade. Na Novom Beogradu, tu kod A bloka, iza Delte, ide tri fakulteta jedne zgradi,
velelepna zgrada će biti, geografski, biološki i bezbednost. I vi imate negde opremu za sve te fakultete i to je 135 miliona. U drugom cugu radimo rekonstrukcije matematičkog, tehnološkog, prehrambenog u Novom Sadu. Završili smo sada elektronski u Nišu, da znate. Priprema se PMF u Nišu, u ovome filmu u Kragujevcu. I sa još jedno 60 miliona evra mi završamo sve što nam treba i prvi put imamo viška prostora za strane studente. I radimo za 32 miliona studentsko stanovanje. Znači, Beograd će dobiti još tri velike lamele u Studenjaku, Novi Sad u Limanu 3 i prvi put će imati preko 3000 mesta za početak za strane studente. Dobro, i to je sve ukupno koliko novca uloženo? To je zaista mnogo novca, 135 miliona sve zajedno. Sve zajedno je 135 miliona. Jeste, to su te dve komponente, ali to nije sve. Znači, u strategiji obrazovanja, u toj infrastrukturi koju pričamo, govorimo i o još drugih izvora novca, da se još neki instituti mogu da rade, rekonstruišu. Dobro, i to sve sad vodi, ajde sad da nam pomognete da razumemo, to sve sad vodi ko? Vi kao na mestu savjetnika ili to vodi Ministarstvo prosvete? Kombinovano, znate kako, pošto su ljudi koji rade u ministarstvu deo moga tima sa Družićevog, naravno da su oni deo ministarstva, oni su iz MPNTR-a i naravno da je neko... Kod koga će biti novac? Pa novac je kod ministarstva, ali je posao njihov operativan. Znači, mi kad skrojimo i završimo posao, a ne mogu sad ljudi da počnu, to bi bilo preseci, vrpcu, ajmo se iz početka, pa koliko ti treba godina dođe do ovog nivoa? Dobro, ne, to sam shvatila. Samo o tome se radi. Pazite, prvi put je Srbija jedina zemlja u ovom regionu, postoji više decenija. Hrvati su imali takve zalete, pa su imali padove, pa zalete, pa padove. Znači, najnormalnije je da se mesto ministra prosvete stavi u neku političku raspodelu. To je redovna pojava. Pa ste tom političkom raspodelom vi i završili na mestu savjetnika? Ja sam dobio, pa verovatno, ali ja sam dobio jedan od 20 opklada, jer mi ovo nikako iznenađenje nije bilo. Međutim, s predsjednikom sam o ovome razgovarao. Šta vam je rekao predsjednik? Kako vam je prvi put saopštio? Pa mi nemo, kaže, bolje. Nećeš biti... Ne, nije mi tako rekao. Kako vam je rekao? Rekao je ovako, ja znam da se ti ne guraš za tako nešto formalno, ali je bitno da radimo reforme. Ali mi nemamo boljeg od tebe. Ako ti odgovara da radiš to isto s ovog aspekta, pa u nekom daljem periodu da sve to provedemo u delo, jer je on vrlo obavešten šta je do sada postignuto i koliko treba vremena se postigne. Jeste pričali sa predsjednicom vlade na tu temu ili samo sa predsjednicom? Ne, zajedno smo. Znači, ja sam čak zvanično specijalni savjetnik i predsjednika Vučića i premijerke Brnabić. To se nije izgleda desilo skoro. Multipraktik, ja. Multipraktik, tako da. Ali je dobro, dali su mi ogromnu autonomiju, sa ministrom Vučićem imamo dobre odnose, on je čovjek svestan da ne može ništa se počne iz početka, da su ove stvari u daleko odmakloj fazi i ima gomilu stvari koje oni ljudi sad započinju. Mi da hoćemo, nemamo dovoljno resursa da sad počinjemo nove teme, nego ove započete moramo da izvedemo. Mi kad smo vas zvali, nama je negde ideja bila da dođete sa sindikatima, s obzirom da ste vi jedan od onih ministara koji nikad nije izbjegavao razgovor. Ali neće nešto... Razgovor sa sindikatima i onda ste nam rekli, ajde da prvo... Tako je. Vrlo iskreno ću ja kažem, rekli ste, ajde prvo da vam predstavim šta je to što ja radim i vrlo rado ću da sednem sledeće nedelje sa bilo kojim predstavnikom bilo kog sindikata. Ali prethodi jedan sastanak. Znam da ćete imati sastanak. Dakle, kada vam neko kaže, u pojedinim medijima smo to mogli da vidimo, pojedini predstavnici sindikata su negodovali što ste vi sad na tom mestu, kaže da ste degradirali prosvetu potpuno. Dobro, to govorimo o Uniji sindikata, jer mi će to reći za svakog ministra, to su govorili Verbiću, reći Ružiću, oni se ljudi bave politikom i opozicijom. Ali šta im smeta? Sigurno, dakle, da vam kažem, i kod ljudi koji su potpuno na politički suprotnoj strani, možete da izvučete neke dobre stvari ako sasečete one strelice političke. Mi kad sednemo bez kamera, bez ikoga, najnormalnije pričamo. Onda se ja isto čudim kad izađemo da damo izjave, mislim da smo bili na istom sastanku, ali ajde. Ja podržavam tu priču, dajte nam više para, dajte nam više para. Sad pod koronom, znači mi smo napravili model koji je bio moguć. Otkud nam para da zaposlimo 50.000 prosvetnih radnika? Da li ih ima na tržištu? Bilo je, znači sad se ovi muče rade, njih ste stegli. Znači šta je poenta? Da kad radite uživo ne valja. Kad krenete online, nije to kvalitet, nemate na računara. Pa znam, ali ja nisam u Švedskoj, ja sam u Srbiji, ja sam to 100 puta rekao. Ovo nije Skandinavija, nego Balkan još uvek. Tako da nemaju ozbiljni problema. Mi nismo došli od te lekcije koje će sad tek doći. U nekom reformskom procesu mi moramo da izračunamo koliko to treba para država da izdvaja za obrazovanje u narednih 10 godina, a u okviru budžeta obrazovanja najveća stavka ubedljivo je plata zaposlenih. Znači, u stvari treba da krenemo od toga. Znači, ja ću pozvati sve predstavnike kogod došlo, dobro došlo, da napravimo jedan kodeks u kojem će stajati šta su principi.
Prvi je princip, ako hoćemo visoko obrazovanu naciju, ako hoćemo da nam pametni ljudi ostaju u zemlji i da strane kompanije dolaze ovde, znaju da ima visoko školovanih ljudi, će biti međunarodni parametri koji to govore, koje morate postići, mora da bude dobro selektovan kadar. Mora da biramo najbolje, mora da ih dobro platimo i između njih mora postoji ta razlika da li vi radite bolje od mene, da su vaši efekti bolji. Dobro, šta je dobra plata prosvetnih radnika? Pa, znate kako, dobra plata je algoritam onoga šta je moguće u nekoj datoj državi. Znači, vi kažete, hoću platu 2000 evra, pa nismo u Finjskoj, mi ne možemo damo platu 2000 evra. Dobro, ali ako radite po modelu skandinavskom, onda pretpostavljam da ćete negde želeti da imate više plate nego što su sada. Mi težimo da stignemo te modele, to je bolji izraz, jer oni su to sve dogovorili se do 88. I nije i palo s neba. Estonija krenula 97. Su izašli iz bloka sa Sovjetskim savezom, gomilu para je gurnula ta ista Finjska, gomilu Amerika su blizu Rusa i Evropska unija. Mi još uvijek nemamo tolike pare. Znači ovdje je novac jako važan faktor. Dobro, ali na čemu ćete insistirati? Ali vidite, mi smo uspjeli da uvedemo preko 400 škola jednosmenski rad, što je već kao mali koleđ. Državnih. Sa strašno malo para. Mi smo uveli digitalne udžbenike sa samo 4 mjeseca i postali lideri, master plan traje 4 godine. Znači, neke stvari smo radili i mi kao ministarstvo bez para, a mnogo brzo. Znači, ovdje država mora da kaže jednom trenutku, dobro je, idemo na infrastrukturu, idemo na fabrike i ostalo, ali ako iskreno hoćemo razvoj zemlje i da ti ljudi ostanu i dođu još bolje kompanije, da se to dešava u Srbiji, sad ćemo od svega toga malo da skrenemo i da povećamo procenat za prosvetu. Je to ovaj moment? Ja mislim da je sad moment da to prvo mora dođe u strategiju. To mora sad uđe u strategiju i mora da se zna kada će biti platni razredi. I Ružić je sam dao izjavu da bi trebalo bude 1. januara 22. pošto je 21. netipična posle korone. To je bilo idealno. I do tada mi mora da napravimo dogovore. Se kaže, idemo da biramo najbolje. Ti najbolji znaju da će imati visoku platu. Među njima, šta je visoka plata? Pa visoka plata, ako je prosek Srbije, ne znam, 700 evra, da vi, ako ste dobar prostor, imate 900, recimo, u tom trenutku. Dobro. Pa kad ovo poraste na 750, imate 980. Da ta skala bude vrlo jasna i da bude moguća. I sad vi, sigurno ćete u Srbiji sa 900 živjeti kudi kamo bolje nego, ne znam, 10 sa 2000, a tamo su vam svi drugi inputi skuplji. Tako da u tom smislu, znači, vi se merite prema državi u kojoj živite. Stalno je bila zamjerka sindikata, mi stalno zostajemo za ovima i za onima i to je činjenica. E, ali ne smemo ni da varamo, mi smo uštedili velike pare kroz analizu sistema. Sve je to jasno nama, nego samo mi se čini nekako, a sigurno sam da ćete se vi složiti, da to sve ide poprilično teško i sporo. Jeste. Prvih ovi 4 godine su išli strašno, po meni sporo. Ja sam sigurna da kad biste se vratili na period od pre 4 godine kad ste došli na mesto ministra, da ste mislili da će to mnogo lakše ići. Nisam. Ja sam vrlo iskusan čovjek, pa ste radim 40 godina. I vrlo lepo prognozima stvari mogu da znam i kakve su procene. Šta biste sebi dali kao ocenu za vaše ministrovanje? Od 1 do 5? Ili hoćete od 5 do 10? Obično novine vole to da pitaju šta bi ja sam sebe ocenio. Mislim da je prvo nevaspitano i neumjesno sebe da ocenjujete. Ali ako dobijete pre 4 mjeseca izjavu predsjednika, u stvari ovoga Fabricija ovde iz Evropske komisije, da je Srbija već u Evropskoj uniji, da su to jedina poglavlja koje su zatvorena 25. i 26. To već nešto znači. Ako direktorka UNICEF-a, koja je do juče bila ovde, otišla u Tursku i već i njihov ministar svima drugim reka da je Srbija lider u svemu ovome što radi, ako smo od Britanskog savjeta dobili maksimalne pohvale od Švajcarske konfederacije, od svih onih relevantnih činioca koji znače nešto u obrazovanju, koji su videli kad smo krenuli, od koje tačke, s kojim smo resursima raspolagali i dokle smo stigli. Znači, to su dobro postignuće. Verujte mi. Čak se napolju vide... Ali nekako mi se... Vi činite da ste vi sami sebi najveći kritičar, zato vas je pitan. Ne, ja jesam, zato što ja nisam završio posao. A posao, ovo je dobro što imamo priliku da nastavimo, da završimo, jer sam posao po sebi traje dugo. Znači, to je ono što u Srbiji nema ljudi strpljenja. Ja lično mislim da su poluge koje će ovo sve da ubrzaju ta priča da imamo definisani kod plata kako treba da izgleda. To su ti platni razredi o kojima govorimo i to sve zahteva veće izdvajanje u prosveti. Želim vam sreću i vidimo se. Pa ja želim sreću deci i omladini građana Srbije. Ne, pa ja vama želim sreću u sprovođenju svega toga što ste rekli, jer to ako se sprovede, verujem da onda nećemo morati da pričamo i da se mnogo sastavimo sa sindikatima. Samo potreba da je formirano ovako telo je šansa da se to uradi. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam.